Unutrašnju dinamiku knjige predstavljaju antologijski odabrani tekstovi koji objašnjavaju fenomen srpske duhovnosti i egzistiranja na svetskim verigama. Zašto istorija prećutkuje srpsku državu u Tesaliji i Srbe na Peloponezu? Gde sve žive Srbi prema starim kartama? Zašto karte nazivaju Bosnu i Hercegovinu vojvodstvom Svetog Save? Šta je istina o Slovenima na Mediteranu? Šta je istina o Srbima koji su pre 10 vekova naselili Italiju? Ko je i kada podelio Srbe i Hrvate? Šta je istina o Srbima u Habsburškoj monarhiji? Morali bismo se upitati i brižljivije istražiti kada su izazovi u seobama srpskog naroda bili prejaki ili ređe preslabi, pa podesnog odgovora nije ni moglo biti, a kada su ovi izazovi bili upravo po meri snage srpskog naroda, pa su onda i odgovori bili plodni i podsticajni za rast i jačanje Srba kao naroda. Svesti malobrojnih Srba, izneverenih u tuđinskoj Habsburškoj monarhiji, Velika pravoslavna Rusija je bila kao neka mitska, obećana zemlja, u kojoj će naći spokojniji zavičaj i sačuvati svoju veru kada su već izgubili otadžbinu. To je svakako bio jedan od razloga za seobu u Rusiju, u vreme kada je vera bitno uticala na pripadnost nekoj etničkoj zajednici. Catena Mundi je prvi put kod nas progovorila o razlozima lažne historiografije Slovena i Srba i planovima katoličke ideologije. Enciklopedija Catena Mundi je bila pšenično zrno koje mnogo roda rodi. I svi autori, kojih u enciklopediji ima 260, ugradili su se u Kijukovu srpsku hroniku na svetskim verigama, ne praveći razliku između onoga o čemu se sme i onoga o čemu se ne sme pričati, jer pravi intelektualac ne sme da ima bojazan kada svedoči istinu. Kijuk je sa izuzetnom strogošću vršio odabir tekstova koji će biti objavljeni u 1. i 2. tomu enciklopedije. Čast da svojim tekstom otvori 1. tom enciklopedije pripala je našem uvaženom akademiku, profesoru Vladeti Jerotiću. puna hvala priređivačima drugog izdanja ove dragocene knjige koju bi zbilja trebali školovani Srbi da imaju u svojim domovima i da čitaju uvek iznova. Ovo poslednje sa pitanjima mi se jako dopalo što smo čuli. Čovek pitanjima živi. Nemojte biti sigurni da i ne je vrhunska hrišćanska istina, ali stići do toga da kažemo da ili ne, skoro da mogu samo svetitelji ili prosvetljeni ljudi. Prosvetljenost ide sa prosvećenošću, naravno, kojoj nikad nema kraja i kojoj moramo posvetiti i budućnost. Kako ćemo znati budućnost ako ne znamo prošlost? Prošlost ne zbog prošlosti. Prošlost je potrebna sadašnjosti da bi znali kako da izgrađujemo budućnost. Pazite, na verigama sveta ili u verigama sveta, svi su narodi u verigama sveta. Ne znamo Božju promisao u istoriji, ne znamo. Zašto su Srbi bili toliko stotina godina pod Turcima, skoro da nemate primer u istoriji. Održali su se, to je bitno, naravno da ćemo pravoslavnu crkvu uvek iznova hvaliti, a onda ćemo govoriti o religiji i o naciji. Nemojte ni to razlikovati, a nije baš tako jednostavno ne razlikovati. Imam običaj da pričam, pre mnogo godina jedan student me pita na jednoj tribini, jeste li vi, doktore Jerotiću, pravoslavni Srbin ili srpski pravoslavac? To me nikad niko nije pitao, ni pre, ni posle. Ja mu kažem, nemojte praviti jaz nepotreban između pravoslavlja, religije i nacije, Bog me dao ovde. Ne, on insistira dalje. I sad, pazite, tu se mnogi neće među vama složiti sa mnom, verovatno. Ja kažem, ja sam pravoslavan Srbin. A on kaže, a zašto? Rekao, zato što je vera u čoveku stariji ja. Od postajanja plemena, pa od plemena malih državica, pa od malih državica velike države. Sve je to tako lagano išlo, ali opet vam govorim, čovek je biće, ima identiteta, ima više identiteta. Naravno da je najvažniji nacionalni i verski identitet. To nam je bitno za budućnost, opet govorim o prošlosti, ne može bez budućnosti biti prošlosti. Ova Catena Mundi nam nudi objektivno, možete li verovati, pa istorija, ne znamo šta je istorija, nećemo sad Cicerona ponavljati, ali u toj njegovoj mudroj rečenici ima da istorija treba da bude učiteljica života. Nekako ne vidimo da je učiteljica života ili da li nekoga uči istorija, nekoga ne. Ja nisam da bome kao hrišćanin pesimista, ali reći ću šta sam od nekolicine pametnih ljudi i u Evropi i ovde čuo. Znate šta kažu? Oni koji su imali kontinuitet kroz istoriju mogu nešto da nauče iz istorije. Oni koji nisu imali kontinuitet, tad nije bilo reči ništa o Jugoslaviji, Srbiji, narodima uopšte koji imaju ili nemaju. Znaš što u Evropi sam slušao dvojice, trojice ljudi koji su se osvrtali na politiku. Sad gledajte, ja to ne znam da li je tako, možda ima nešto istine. Uvek navodim oca Amfilohija, nije bio ni vladika onda u ono doba. Ja slušao, otac Amfilohije kaže ovako, pre mnogo godina. Izvinite, prvo kaže otac Amfilohije što upotrebljavam strane reči. Srbi nemaju dovoljno učvršćen identitet jer nije bilo kontinuiteta. Vidite, ove verige sveta, rekao sam malo pre, svi narodi su u verigama sveta. Balkan, možda nešto više. Ne znamo o takozvanim iskušenjima. Apostol Pavle nam kaže Bog šalje iskušenja, ali onoliko koliko može čovjek da izdrži. Pa će sa iskušenjima biti kraj. Mislim da se to odnosi na pojedince, a ne na narode. Patrijarh German nam je poručio, pamtite dabome, oprostit ćemo, ali nećemo zaboraviti. I to se odnosi samo na narode. Nemojte sad da vas plašim kad vam pomenem svetog Jovana Lestvičnika, jednog od najvećih hrišćanskih svetitelja, to je moja prva knjiga, kad sam se usudio uopšte da pišem kao psiholog, psihijatar, studirao sam nešto i psihologiju, da pišem o Jovanu Lestvičniku. Znate šta kaže? Kad zaboravimo, onda smo oprostili. Za pojedince to važi, ništa je, ali patrijarh German je upravo, ali to se odnosi na narode. Naravno, i to nije baš tako jednostavno. Čujte, ovi članci u Cateni Mundi su sjajni. Neverovatna objektivnost, taj Kijuk, koga sam dobro znao, naravno, evo i prvi članak u prvoj knjizi Catene Mundi, dao je meni da pišem, a to je seobe. U dva maha sam pisao seobama, pa eto seobe. Počeo sam od psihologije, psihopatologije, antropologije, istorije, iako nisam istoričar, dabome. Čovjek se seli, čovjek se neprekidno seli, ali pazite, imamo unutrašnju i spoljašnju seobu. Naravno, hrišćanstvo nas upućuje da je značajnija, teža, naravno, unutrašnja seoba. Ne morate se pomicati uopšte iz grada u kome ste se rodili, kao, na primer, Immanuel Kant, najveći ili jedan od najvećih evropskih filozofa, koji se nije makao iz svoga Königsberga, ili Žil Verne, jer ih svi smo čitali Žila Verna, koji također nije. Dakle, postoji unutrašnje putovanje, unutrašnja seoba koju hrišćanstvo 2000 godina ističe kao najglavniju. Jung kaže, to je individuacija, hrišćani govore o oboženju. Naravno da postoje spoljašnje seobe i ovaj nesretni narod naš mnogo se selio. Jovana Cvijića dobro znate, čitajte Mladi ponovo, ako niste onda prvi put Jovana Cvijića. Ne zaboravam Cvijić, o seobama govori. Tako, Bog nas je dao da smo se rodili na Balkanu. Šta da radimo? Vidite da moramo Boga pominjati. A ljudi koji nisu baš nešto skloni religiji, naročito mladi danas, iako Bogu hvala počinje ponovo kod mladih, dublje interesovanje za religiju, pa pravoslavnu, nego što je bilo ranije. Ne hvalim ja ništa mnogo ranije. Nema, Jerotić, mnogo nostalgije za prošlošću. Patrijarhat je imao veoma mnogo dobrih osobina, naravno, a završeno je, dragi moji, sa patrijarhatom. Evropa već u 20. veku, pa već prva polovina je počela, tu počinju priče, a to su sve pitanja, Catena Mundi postavlja pitanja. Znate šta je mene u Catene Mundi naročito uzbudilo kad sam čitao neke odlomke? Pa ste, to govori Vladimir Ćorović, niko manje, jedan od najvećih naših historičara. U 16. veku, konkretno 1577. godine, Srba u Hrvatskoj je bilo više nego Hrvata. Onda ceo 17. vek je bilo Srba više, pa deo 18. veka, dokazano je li, tad je Rim počeo sa unijaćenjem. Papa Grgur XIII osniva Collegium Graecum i Collegium Illyricum 1577. godine. A zašto to pričam? Samo zbog straha koji postoji sa istoka na zapad i sa zapada na istok. Cela istorija je, ajde baš ne tragikomična, ali cela istorija je jedna ogromna drama straha. Kroz vekove se istok boji zapada, zapad istoka, sve do danas. Molim vas, ne možete me mnogo razuveriti da se Amerika boji Rusije, a Rusija Amerike. Vidite, ne možemo s istorijom izaći na kraj nikako. Mnogo je komplikovano i mnogo ne razumemo, jer Božja promisao nema. Svetitelji se nisu bavili Božjom promisi u istoriji. Govorili su, pazi na sebe, u tebi je nešto. Unutrašnja misija je za 21. vek određena mladim ljudima i ne samo mladim, bitno. Unutrašnja misija. Hajte malo ovaj ekstravertovani srpski narod kome sve na polju, tako je to, nismo mediteranci, ali polumediteranci jesmo, hajde malo da se nekako uvučemo malo i u sebe. Introvertno i ekstravertno, Jung, jel da, kaže Jung da je to prirodno u svakom čoveku. Ima naroda koji su više introvertovani, skandinavski narodi, Engleska, Severna Nemačka, i ekstravertovani južni narod je mediteranski, Srbi dobrim delom ekstravertovan narod, ali pasne Jungovo pametno zaključivanje. A ako si bio, on istina govori mnogo više o pojedincima, čuva se Jung da objašnjava istoriju. Ko će objašnjavati istoriju? Pa da li je istinita istorija? A nemojte sad da idemo u neku skepsu pa da kažemo šta nam pričate priče od Kosova do danas, pre Kosova. Tako da Catena Mundi će vam ponuditi dosta ubedljive članke o našoj istoriji. I zato je važno čitati je. Dobro, strah postoji s obe strane, ne možemo do kraja sve znati. Završavam sa Dobricom Ćosićem. I toga i njega imate, naravno, sjajan članak o hibrisu. Kaže Dobrica Ćosić, Srbi prelaze granicu dozvoljenog. Hibris je boginja oholosti. Koliko smo skromni, koliko smo hrišćanski narod, koliko smo sujetni, koliko smo oholi, pa jedno i drugo, nećemo baš da govorimo loše o narodu, ali nemojte ni precenjivati. Ajte pitanja, ovo je divno bilo pre nego što sam izašao. To je najvažnije, Catena Mundi vam nudi pitanja. Kroz čitanje Catene Mundi bit ćete u stanju da na neke stvari odgovorite da, a na neke ne. Hvala.